Opština Pirot, opština sa grad Pirot je jedan lider već duži niz godina u projektima prekogranične saradnje. Ja ću nabrojati nekoliko projekata samo koji su rađeni, koji su značajni. Recimo ovdje je urađen iz tog dela prekograničnog Hala Kej, istorijski arhiv, uslužni centar i mnogi drugi manji i veći objekti. Sad u ovom trenutku se nalazi 5 projekata koji su u toku u prekograničnom delu. Najveći saradnici, najbolji saradnici su nam iz Bugarske, grad Montana, Vršec i tako dalje, ima dosta. I svi ti projekti kad saberemo, oni se mere milionima evra. Tako da možemo biti prezadovoljni i zadovoljni svim onim što smo do sada učinili. Bilo to sigurno problema na početku samome. Kada smo krenuli za ove projekte, mogu da kažem da nismo ni znali o njihovim mogućnostima, da li možemo da konkurišemo kako i na koji način, za razliku od Bugarske koja je već duže vremena u Evropskoj uniji i od njih smo imali, da kažem, jednu veliku pomoć u kadrovima i načinu pripremanja svih tih projekata, što je jedno posebno zadovoljstvo. Iz početka ti projekti su bili nekog kulturnog značaja, znači igrali smo, pevali smo i tako dalje, smanjivali smo one istorijske barijere koje su bile, gledali se preko lišena. Znači, kad smo došli do jednog normalnog razgovora i načina komunikacije, mislim da smo onda već počeli da radimo ozbiljnije stvari. Tako da kažem, danas imamo u milionima evra izrađeni projekti, njihove vrednosti. Sada je u toku nekih 5 projekata koji još nisu do kraja realizovani i njihova realizacija treba da krene. I oni su negde vrednosti blizu 2 miliona evra. Što je posebno zadovoljstvo i mislim da svi oni koji žele da tim putem krenu, a to su velike mogućnosti, i opštine koje nemaju kapaciteta možda u ljudstvu da sprovede sve to, mi smo im uvijek na raspolaganju i učinit ćemo sve da pomognemo svima. To smo učinili i za Babušnicu, i za Dimitrov, i za Belu Palanku, i znači za celokupno okruženje. Nadam se da i drugi će da krenu tim putem, jer su velike mogućnosti i velika sredstva. Znači, ako kažemo da je jedan budžet 10 miliona evra i ako kažemo da smo možda do sada 2 budžeta u tome delu već sproveli, to je ipak jedna velika cifra, tako da, ako nije period neki veliki, to je period nekih 10 godina, tako da se nadam da ćemo i ovim idejama kojima sad danas budemo čuli, imati mogućnosti da ovo još unapredimo i da budu svi još zadovoljniji.